Najpre pomaže Bog, oče Živko. Bog pomaže. Evo tu smo u porti hrama Uspenja Presvete Bogorodice. Ovde se vredno radi kako bi se na najbolji način dočekao i obeležio praznik i sam dan hrama u Tijabari. Tim povodom verujem da imate poruku koju biste poručili građanima i vernicima, a i da kažemo kako će biti obeležen veliki praznik. Pa, proslava gradske slave i naše hramovne slave je svake godine već tradicionalno objedinjena i ona kao i ovih godina ima svoje vreme kada dolaska episkopa, to je od 8 časova njegovo preosveštenstvo, episkop Raško-Prizrenski gospodin Teodosije, administrator eparhije Niške, dolazi i bilo bi lepo da se narod u što većem broju skupi kako bi dočekali episkopa. Kreće u 8:30 liturgija. U nastavku liturgije će biti obavljena litija i rezanje slavskog kolača. Negde oko 11 časova kreće se u litiju i koja ide do grada, do opštine. Tu će biti rezanje slavskog kolača. Ja pozivam što veći broj građana da se skupi, jer to je ipak veliki dan i praznik za kako našu crkvu, tako za ceo grad. Nema sumnje da će biti ovde zaista veliki broj vernika, s obzirom da se ljudi poslednjih godina sve više vraćaju u veri, ali i lokalna zajednica ulaže mnogo napora i u obnovu hramova i sve to što ide uz to, kako bi ljudi, eto, mogli da se vraćaju pravim vrednostima. Kakav je vaš utisak tim povodom? Da, pa ja bih ovom prilikom i pohvalio grad i trud njihov koji ulažu i, slava Bogu, tako i treba da bude, jer šta je ono što je prava vrednost ako nisu naši hramovi, tako da dosta je se uradilo u obnovi kako unutrašnjosti hrama, tako i spoljašnjosti hrama i iskreno se nadamo da će tako i da bude u buduće. Ostalo je tu još dosta radova da se to dovede na zavidan nivo. A što se tiče odnosa tih grada prema crkvi, i on je takođe na zavidnom nivou, imamo izuzetnu saradnju i nadamo se da će plod te saradnje biti uspesi na obostrano zadovoljstvo. Mi, što kažu, iz istorije znamo i poznajemo da kada god su crkva i država bili u saradnji i u pozitivnim odnosima, tad je blagoslov Boži bio i na gradu i na crkvi, odnosno na narodu Božijem, jer narod je taj koji je prioritet i koji bi trebalo da bude prioritet i gradu i crkvi, i onda iskreno se nadamo da će sve to biti rezultat boljitka u svakom pogledu, prvenstveno duhovnom, a paralelno sa tim i ostaloga materijalnog i svega što je narodu neophodno i potrebno.